U predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj i ova letnja pauza koristi se za značajne građevinske radove. Cilj je da se za pirotsku decu obezbede što bolji uslovi u svim vrtićima. Najobimniji posao je u Prvomajskom cvetu, gde se radi nadogradnja, posle koje će ovaj vrtić dobiti još 400 metara kvadratnih korisnog prostora. Pa možemo da kažemo slobodno da ćemo da dobijemo nov vrtić. U jednom vrtiću dobit ćemo još jedan vrtić. Faktički ovde ćemo moći da primimo oko 500 deteta. To je kapacitet dva vrtića. Inače, s ovih 400 kvadrata dobit ćemo 4 radnih prostorija i igraonicu koju ćemo da koristimo vikendom, kako je već i u planu za naše roditelje i za decu. Radovi u Prvomajskom cvetu trebalo bi da budu završeni do kraja oktobra i neće uticati na novu nastavnu godinu koja počinje 1. septembra. Ovde imamo drugi ulaz gde će deca da nam ulaze. Ukoliko bude bilo buke, a neće je biti jer sad su najveći radovi, sad je faza kad se ruši sve, mi ćemo decu stacionirati u školi Dušan Radović. Kada bude završeno uređenje vrtića Prvomajski cvet, neće više biti ni liste čekanja, naravno uz još jedan uslov. Trenutno imamo 72 deteta na listi čekanja, to nije mnogo, ali nije ni malo. Rešit će se ukoliko samo ukinu zabranu zapošljavanja. Znači, potrebni su novi vaspitači, prostora ćemo imati. Vrednost radova na uređenju vrtića Prvomajski cvet je 18,8 miliona dinara. Učešće grada Pirota je 5 miliona i 100.000 dinara. A preostala sredstva obezbedio je kabinet ministarke bez portfelja Slavice Đukić-Dejanović.